Poštovani gledalci, dobrodošli u najnoviju emisiju 025 Info produkcije, emisiju pod nazivom Život priča. Ona se bavi populacijom u srednjim i poznim godinama, prvenstveno onima koji su ostvarili penziju. Kako su živjeli nekad, kako žive sad, neke anegdote iz njihovih života i sl. Danas se nalazimo u domu za stare i penzionere u Apatinu. Ovde u domu živi jedna Somborka koja se zove Ana. Mi smo se već upoznali sa njom, a u narednim minutama i vi ćete upoznati njenu životnu priču. Pa krenimo redom. Ana, vi ste prva gošća u ovom serijalu emisije koja se zove Život priča, koja je posvećena starijim licima, dakle starijoj populaciji. Možete li nam za početak, nije lepo da se dame pitaju za godine, ali da nam kažete koliko godine imate? 69 puni u martu. Dakle, skoro 70. Da. Eto, nikad ne bih rekla po tome kako izgledate, dobro se držite, svaka čast. Pa mi mnogi kažu, uvek sam iste konstrukcije, uvek od mladosti sam takva. Odlično. Ajde recite mi, Ana, za početak, odakle ste, kako je teklo vaše detinjstvo, gde ste odrastali? U Somboru. U Somboru sam odrasla, a rođena sam, kažem, 16.4.48. U Somboru. Ali pošto mi je otac bio policajac, bila sam i u Adi, znate kako je kad policajac, pa uvek te premeštaju. E tako se i nas. I na kraju se skinuo i zaposlio se u tekstilnoj, onoj Somborskoj. I radio je kao tkač. Tako da smo ostali u Somboru, dobio je stan i... I to je to. To je to. Kako je izgledalo vaše detinjstvo? Kako ga pamtite? Kako je vreme bilo tad? Tih, eto, 50-ih, jer ste rođeni 48, pa tamo kasnije, kad ste već bili malo veći. Kad sam već onako sasala kao klinka, da sam razumela i znala ono što mi je trebalo, jel? Nije bilo lutaka, ne znam kakvi, dosta mi je porodica bila malo nas troje, pa trebalo je to izdržavati. Imali ste braću ali ili sestre, šta ste imali? Imam sestru stariju, 42. godište, brat mi je 56, ali nažalost umro je. I on je mlad umro, tako da sad ću biti 2 godine. A detinjstvo, kažem, nije bilo lutaka, onda smo pravila samo od kukuruza, kad onako stane sasakli, onda uzmemo pa napravimo, nacrtamo oči, pa nos, pa usta, i onda ona cvila, jel? Kosa. To je bila kosa. Aha. I pa na razne načine, kod Trče Greona sam stanovala, tamo je bila jedan park u stvari. I to je bilo puno žbunja. E onda smo se igrali žandar lopova, pa muškarci protiv žena, ženski, a mi protiv njih. Tako da igra ko igra, jel? A uveče smo znali uzeti i oko 10 sati jedna mama viče jedno, druga drugo. I onda otrčali smo skroz do maltene željezničke stanice i onda smo naumili da na svako zvonce pozvonimo. To nam je bio znak. Pa ste bežali, pretpostavljam. Onda smo bežali. Onda kut koji mili moji i kući. Je li bilo uhvaćenih? Ne. U tim nestašlucima? Ne. Znači brzi ste bili. Ne. Sjajno. Bili smo specijalisti za to. Je li bilo puno dece tada? Danas je taj neki trend da ima malo dece. Jeste, bilo i na ulicama, je puno dece. A što kažu, takva smo deca bila da smo se igrali muškarci i devojčice svi zajedno. Nije bilo da, aj sad, Bože moj, razlikujemo se nešto. Uvek smo nešto izmišljali. Onda je bio jedan stari bunar što se okretao onako na točak. E tu je bilo vode, normalno. I svi smo nosili onda u vodu, onduda, jer nije bilo gradske vode. Onda kad se sledi, padne sneg, pa se zaledi, onda sankama, pa se puštamo u taj park. Čuda smo radili. Čuda, čuda. A bila sam živa ko džavo. Uvek je mama vikala na mene, pa ti si. Dobro, se sad bila starija, brat se još nije rodio. Kako kaže, pa ti si najgora. Pa neka. Živo, zdravo, pravo, pa sam mi pali. Pusti me, reko, da živim.
Recite mi, kada biste uporedili evo današnju ovu decu, na primer, ova moderna tehnologija, sad svi imaju kompjutere, mobilne telefone, čude, evo, vi ste rekli kako ste bili kreativni, pravili ste igračke, igrali ste se raznih igara. Kad napravite tu neku paralelu, kada uporedite, imate li ovaj šta da kažete na to? Pa, znate šta, sa tim internetima nisam pristalica uopšte, a i drugo je sad su deca opuzeta sa tim televizor, pa taj internet i pa, kako se kaže, ono, kompjuteri i to. To mi nekako... Da, jeste vi imali televiziju u svoje vreme kad ste bili dete? Da li ste imali televiziju u kući to? Kakav je taj program bio za decu? Jeste imali neke prigodne programe za decu? Pa jeste, bilo je crtanih filmova, pa bilo je filmova baš za decu, tako da... Ali pretpostavljam da niste dugo kao današnje deca sedeli ispred ekrana. Ne, ja sam večito bila po ulici. Večito sam bila po ulici i uvek sam bila glavni kolovođa koji je moja mlađa čerka. Može li se reći da je vreme i bilo nekako bezbednije? Jeste. Danas se ljudi plaše, posebno u velikom gradu, i Sombor je velik grad, da ostave decu na ulici. Da, nije bilo nikakvih problema uopšte, nite me ko smeto, nite nas je ko dirao, tako da smo do koje doba znali u tom parkiću ili se teče greona, tamo smo se skupljali, onda tamo smo gledali televizor i imali smo svoje zanimacije, vijeli se, trčali, sankali se, što kaže koji svako dete. A sad ja ne vidim decu da se vrte sa tim sankom, dobro sad i nema toliko snega kao što je onda bilo. Ali to nam je bilo nekako velika je razlika, velika. Sadašnja, sad su deca moderna. Kad smo već kod razlika, kako pamtite Sombor nekad, kad ste vi bili mladi, a kako vam izgleda sad? Da li se promenio? Oh, kako da ne. Bile su stare zgrade, dobro, onaj, kako se zove, Kronić palata, ona je bila ista kao i sada, onaj park veliki, to isto lepo, u njemu je onaj stari pijaker, tamo smo odlazili isto na druženja, ali sad mi se jedino ne sviđa to, sad ne znam kako i nisam bila davno, što su sva drva posekli. Znači ima po vama manje zelenila nego što manje je bilo? Manje zelenila nego što je bilo i sa Apatinskog puta jedan deo su posekli one topole što su bacali ona bela, one cvetove. Pa je to kod mene u kući bilo kao da je sneg pao. Gde ste išli u školu? Isto u Sombor? U Somboru, da. Tamo ste završili osnovnu školu, pretpostavljam. Gde ste kasnije se odlučili za koju srednju školu? Znate šta, ja sam se prijavila na biro malo ranije i kad sam dobila posao prvo u Zafiru, u trikotažu unenih džempera i tih stvari, tamo sam radila 11 meseci, onda pošto nismo bile punoletne, a to ste odmah posle osnovne škole otišli da radite? Da, napustila sam sve i otišla sam da radim. To mi je bilo zgodnije, jer otac je sam radio, mami nikad nije dao da bi bio s nama, da se ne potutamo po ulicama i šta ja znam, tako da ona nikad nije radila. I ja sam lepo uzela i napustila školu. Ja a koliko ste imali godina kad ste počeli da radite? Pa Boga mi ni 16. Ni 16? Je li to moglo po zakonu? Je. Jeste? Je. Samo što kažem, kad smo se zaposlili, onda je jedna bila izmišljena tako da bukla je počela je vući bolovanje. I onda su joj dali otkaz i onda je mati otišla i prijavila i svima nam jave da nas moraju otpustiti. E onda je moja sestra u Štampariji radila i pitala direktora, eto da nemam prekid, da me zaposle u Štampariji. Tako da je to što kažem. Onda ste prešli u Štampariju, jel? Onda sam prešla u Štampariji i završila svoj staž u Štampariji.
Znači, do kraja radnog veka ste ostali u štampariji. 30 godina sam radila u štampariji. E, a ajde sad pre nego što dođemo do tog nekog dela, do penzije i tako dalje, kako je tekao taj deo vaš devojaštva, recimo? Eto, radili ste, vrlo ste mladi počeli da radite, imali ste, što se kaže, svoj dinar. Gde ste izlazili? Kako je izgledao tad život jedne devojke u Somboru? Pa, nisam baš puno izlazila kao devojka, a sam se u štampariji upoznala sa suprugom. I tamo je počela veza. 7 meseci smo išli pre armije, e onda je otišao u armiju i ja sam ga dočekala i posle armije opet 7 meseci i u septembru smo se uzeli. Koliko ste imali godina tad? 19. 19 kad ste se udali? 19. Ovo dosta mladi. Čime vas je osvojio vaš suprug? Pa, kako da kažem, bio mi je simpatičan i radili smo zajedno, što je najbitnije. I onda se stalno vrtio oko mene, a bilo je provođačija dosta. Tako da, mic po mici, počeo me pratiti kući i... I tako je sve krenuo. Ljubili se jedno u drugo i to je tako počelo. Ali... Jeste bili vršnjaci ili je bio stariji i mlađi od vas? Pa nije, 2,5 godine bio stariji od mene. 2,5 godine. 2,5 godine. Kako su vaši roditelji prihvatili to da se relativno mladi udate? Pa, roditelji nisu marili što sam se udala mlada, ali moram reći, mom ocu se svideo zato što je iz Bačkog Monoštora, pa i on je rodom tamo, pa su, što kaže, patriotizam. Iz jednog sela. Da. Pa ga je tata prihvatio u beručke, mama je malo zavrtala nosom, ali nije mogla ništa. Ništa nije mogla. Znači, ljubav je bila jača od toga. Ljubav je bila jača i udam se. Rodila 2 dece. Jeste imali svadbu ili samo nečaj? Nego. Velika svadba. Velika svadba i to u velikom domu. Kako je to izgledalo? Pa, starinski. Išto se došli su mladoženja i njegovi. To se peške išlo. Nije bilo automobila i šta ja znam, pijakera i tako nešto. Nego peške je došao po mene i onda smo peške išli kod matičara, pa u crku i onda u salu. Tako da, mislim, bilo je lepo. Jeste imali puno gostiju, koliko je bilo zvanica? A, bilo je, Boga mi, dosta. Samo ne sećam se sad već koliko. Isto neka muzika bila. Sala, a muzika je bila, Cigani su svirali Monoštoračke, a to su bila, što kažu, prva liga, današnje deca kad kažu prva liga, to je bilo sve na stvarno. Kako je to izgledalo tada u Somboru? Recimo, u Srbiji je bilo interesantno to, tamo su svadbe po 3 dana nekada trajale. Da li je u Somboru bilo tako? Pa nije. Nije? Nije, nije. Da li ste putovali? Da li ste mogli da odete negdje? A išla sam na more, firma me je stala, 2 puta sam bila sa firmom, onda sam išla sa suprugom, cela porodica je išla u Novi Vinodolski, tamo Sombor ima odmaralište. U stvari imao je. Da, to je nekad to tako bilo, većina firmi je imala. Onda su Hrvati to oduzeli, tako da je to sad njevo kao. Ali bila sam svude i u Bačkom, ovome Petrovačnom moru, i u Vinodolskom, i u Makarskoj, i u Vodicama. Dosta je dobro bilo, što kažu, nije Mario, nije bio ljubomora, mogla sam ići gde sam htela, ali on je jednom bio tada, sad je kad je cijela porodica išla, onda izgoreo sam svi bijelog tena. Jedino sam ja imam te pigmente koji... Brže primaju boju. Ja sam uvijek crna. Kad po ulicu pogledaš, ja crna kao ciganka. Je li tad odustao od mora? Više nije hteo da ide? Nikad. Onda sam morala mazati i kajmakom i jogurtom i joj rekao, kud sam te i dovela. Ali dobro, što kažu, probao je. Da. A da je bilo lepo, ne moš kazati, ono uz obalu, što kažu, ona njeva riva, pa ima voće, pa novine, pa deci sladore, pa šta ja znam,
i malo sam moglo se. Čula sam ovdje u domu da ste vrlo društveni, da volite da se družite sve. Da li ste, s obzirom to da niste izlazili puno kao devojka, to ste rekli, da li ste u braku izlazili sa suprugom, u smislu ste posjećivali neke... Gde ste išli, kako to izgledalo? Pa išli smo u Stari Fijaker, pa onda u Vojvodinu, to je poznata kapana. Pa to je sa muzikom na... bilo, pretpostavljam, ja? Da, sve je sa muzikom, mislim... Oni stari muzičari što su stari pevači, to je bilo nešto drugo na odnosu na sada. Evo ja, otkad mi je suprug umro, ja pesme jednostavno ne volim. Evo videli ste tu nosnici, moje ruke su uvek bile gore. Takva sam. Mada je on to obožavao. I uvek je voleo da sam skockana, da sam... Da se ponosi s vama. Nego... Znači da se smijete, dobro, nije bitno što je ovo. Kaže meni mu, pa dobro, jednom prilikom becu i deca prijavlja, šta si našao na meni? Kaže, prvo, kad si dovela sestrinu čerku, malu, za paketić, a ja gledam tebe, pa gledam u noge, pa pitam tvoju sestru, ko ti je to? Pa kaže, to mi je sestra, rođena, rođena. Boga mi, idemo glavom, kad se ja zaposlila, kad je on čuo, on odmah. Sunja traži da bi se sprijateljio sa mnom, a ja pobegnem. U 10 sati, dok ne upere ruke, sam parija i to prijavio je to poslao. I ovaj dok ne upere ruke, ja pobegnem, a on biti kompozano. Bilo je lepi trenutak, kad što kažu, svako vreme nosi svoje breme, jel? Kako da ne? Što kažu, ne znam, ali nisam imala loš život, ni sa njim, ni sa decom. Moja deca su išla lepo. Ja njih pozovem u 7 sati unutra, večera, 7:30 pranje, pirkanje i krevet. Nije bilo da sad dolaze mi gosti ili ne znam ko, a oni sede za stolom i... Načulo už, nema u krevet. Da, i, vre, i treba da se legne na vreme u krevet. A ne pa danas sad... deca ležu ujutru u 4. Ja to kad sam čula, muž mi je otišao na vikendicu, a ja nazvala koleginicu. Kaže ona, znaš šta, aj zove me malo posle, Deja mi se sprema u grad. Molim? Kaže, Deja mi se sprema u grad. Kakav grad, rekao, ponoć. Pa kaži ti ne znaš da današnje deca u ponoć izlaze napolje. Rekao, po me ne znam, jer moje su već bile udate. Rekao, ne znam, a rekao, po me moje ne bi išlo. Pogotovo sad šta se dešava, nema šanse. Da. Potpuno drugačije vreme. Ne. Danas se izlazi kada se nekad vraćalo kući uveliko ili se već uveliko ispavalo? Pa ja sam, tata mi je radio, kažem u tekstilnoj i 10 sati u meni kaže, znaš šta, nemoj da te zateknem na ulici, da ja dođem kući, a ti nisi u kući. Nikad mi nije tuko. Rekao, dobro, e sad u tečem reonu su dobili TV. Još onda nismo imali. I ja odem, sedim sa domarkom i sa njenom čerkom i ja njoj kažem, Ratimir se davo. Prvi i drugi deo. E, normalno, prvi deo sam odgledala, ja bi išla kući. Kaže ona meni, pa nemoj, ostani, kaže, da pogledam i drugi deo. E, rekao, ja ne smijem, rekao, ako tata stigne pre, ne znam šta će biti. Reći ću ja njemu, jes, draga, ja ušla u kuću, ono, 12 sati. Ništa mi nije rekao, vidim ja da on po kuhinji šeta, ja ušla, a on sam pogledao mena gdje si bila. Pa rekao, teče me ravno, rekao, gledala sam za, tako se zvali, Pergerka, i rekao, s njenom čerkom TV. Dao se film, ali kao obadila. Pa sam ostala, pa je rekao, će ti ona reći ako mi ne veruješ. A on i pet, ni šest, nego šamarčinu. Ja sam obučena tuto, kompletno uletela u krevet i tako sam zaspala.
Bilo mi krivo što mi je prilepio šamar, ali tako je bilo. Ali niste, pretpostavljam, posle ponovo tako nešto uradili? Nisam bome. Recite mi, kada vam je suprug umro? 2004. 2004. Kako ste to podneli? Ja, srcama je jako teško. Bili smo vezani jedno za drugo. Dobio je rak grla, ali ja sam onda bila operisana i godin dana sam provela u Somborskoj bolnici. Prvo taj tumor, pa onda dobro stvar creva sam dobila kad mi je on umro, ali sa tim tumorom, pa još onda u bolnici dobijem i žuticu na hirurgiji. Pa me onda prebacu na zarazno. Svaki dan mi je dolazio. I kaže u meni, mene nešto kaže, grlo boli. Kako boli? Pa kaže, ako jedem ljutavo, leo je. I kaže, ako napravim ili čerka pošle paradajz čorbu, ono što je kiselo ili paradajz, nije mogao. Ja kažem njemu, reko, ajde, idi lekaru, reko, mene će valjda sad ću pustiti. Ja pitam lekara kad ćemo otpustiti, aj dobro, petak je bio, ja izašla. I kad on meni kaže, mene jako boli. Sreda je bila, kiša je padala, ko da se oblak provalio. Pa reko, sad ne možeš ići do kirurgije, treba ići na ORL. Ja nazovem čerku, reko, psene, ajde dođi, da odnesemo tatu, tatu jako boli. I odnesemo mi njega, primi ga, ova Marija Čordaš, ja kažem, pala je od zemlje pa do neba. Toliko fina doktorica da samo smislit možeš takvu ženu. Primi ona njega, dva put su mu vadili isečak, ali treći put su morali sići malo niže i onda su uzeli da isečak. Ispostavilo se da je već u metastazi. Eto mi je tako teško palo da znala sam šta je. I onda bodaj ga po kamenici, pa za Sombor. Ujutru ga predam tete onaj snimak, ni pogledali ga nisu, ni pogledali. Jer nije mogao pričati. Imao je tu kanilu i jedan čovjek je bio primljen tako pored njega i ja pitam, reko, jesu pogledali snimak, kaže čovjek, nisu. Međutim, čerka mi u Bukovcu živi, kažem, kod Novog Sada i odeo mi u pola tri kod njega, kad meni sestra kaže, vaš muž ide kući. Pa reko, kako kući, jutro sam ga dovelo. Pa šta vi mislite, ja nisam dala kazat da imam dete tamo, da je kamenica blizu, da ja iz Sombora dolazim njemu u posetu i šta ja znam. I ne znam, kaže, tako je lekar, reko. Međutim, ja tražim lekara, nigde ni jednog nisam našla. Ja šta ću? Imala sam onako izdet na pantalone, nekoliki. I daj skidaj sa sebe pantalone, a ovaj čovjek se jadano okreće. Pa reko, ne morate se vi okrenuti, ima na meni i još. Ja skinem sa sebe te pantalone, papuče mu na noge. Ništa nisi smeo ostaviti od njegove garderobe u bolnici. Ništa. Pa reko, dobro, ja sam i vama dali broj telefona da nam javite, meni ili čerki. Jesmo obine, ali toliko možeš uraditi da javiš, da on ide, na primjer, kući, da se otpušta, da ja ponesem garderobu njemu. Kako, reko, sad da ga vodim? Ja kažem, skinem taj komplet sa sebe, obučem na njega, perjenu jaknu moju u papučama, odem ja i čerka napolje, nađem taksi, u taksi i kod nje kući. I drugi dan u autobus i dođemo za Sombor i onda su ga primili na ORL ponovo, jer
ova doktorica se bojala kad je saznala da sam ja šećerač, da se ja ne bi normalno videla sebe, jer meni je šećer na nervnoj bazi. I ovaj, da ne bi kidala sebe, ostave ga u bolnici. Tako da je tamo i umra. Je li bilo teško tih prvih godina? Ne pitaj me. Sama, oba dve čerke imaju svoju porodicu, jel? I nisam ni zahtevala. Sama, navikla sam. Radila sam sve poslove. Od mog oca sam naučila i muški, a žena kao žena, znala sam ženski posao, pa nije mi bilo teško. Reci mi, kad ste se odlučili da dođete u dom ovdje u Apatin? Kad sam pala, u kupatilu sam pala, tako da mislim da imam čvor. Mora da sam se negdje lupila, da li u lavabo ili u kadu ili... Ne znam, samo znam da sam bila obučena i padnem u kupatilu i ja hoću da ustanem, misla sam da je šećer, a sam došla sebi. I ja da se dignem, a kako, nema dizanja. I ja šta ću, jako keče na turu, pa tu mi bio kauš tako, pa ormarić, ovaj stočić jedan i tu je vrata od kupatila. I ja na guzi i dogegam se do telefona i nazovem komšinicu, kaj dođi, reku sam na nešto, nije u redu. Pa kaže, kao, šta je? Reku, ne znam, ja ne mogu na nogu. I ajde, dođe hitna i u bolnicu i ovu putnu kost, evo više. To ste slomili, ja? To sam slomila, tu imam ploču, ali pošto mi je kuk pukao, tu su stavili, ja kažem da je to ko ne labele, znaš, kad se obrve mažu. E, to imam produžetak da učvrste kuk, da se ne bi razišao, a hvala Bogu, evo. I koliko ste već dugo ovdje u Apatinskom domu? 5 godina, evo sad će šesta. Sad će šesta. Šesta. Kako vam ovdje prolazi život? Da li ste zadovoljni? Bo ja jesam, meni je super. Imam tu prijatelja. E, to sam čula, preko, to sam vas tamo htjela pitati. Preko u sobi. On vam je znači tako blizak komšija tu? Da. I otkad se družite? Po mome ima 3 godine. 3 godine? Sjajno. 3 godine ima. 3 godine samo sad je njemu brat na samrti izgleda. Pa je otišao u Sremsku Mitrovicu i sad u ponedjeljak treba da dođe. Kako izgleda ta neka ljubav pod stare dane? Pa ne znam kako da ti kažem. Ja jesam zaljubljena. Ja sam takva osoba. Brzo se zaljubim. I mic po mic, ali to je, što kažu, bila šala. Ja imala, unuka mi donela lisice. Ono što policajci imaju. Da, policajci. I bila sam tu preko s jednom bakom i ona padne. Ja sad nemam koga da zovem, nego vateljice daleko, a on tu sedeo, to je njegova soba bila. Sedeo i pravi cigare. Ja dođem na vrata i pitam, bi došao da pomerimo babu? Kažu, nemoj ti nju dirat. Idem ja zlat nego vateljice, pa neko ne nju. E onda su nju uzeli, pa su je prebacili na nepokretno. I onda smo se nas dvoje spojili, nas u sobu ja tražila da nas... A sam umetila lisice i vodam ga komaj muče, sam ga vodila skroz gore do ovih medicinske sestre i kod Žarke. Reku, Žarka, vidi šta sam dobila. A one u smeku. A posle ja kažem, dogovorim se nas dvoje da, eto, ako može da... se spojimo. Aj spojao ni nas, ali tu je neko umešao prste, pa je napravio. A bili ste u istoj sobi? Bili smo zajedno u sobi. I dođe do svađe zbog telefona. E, opet ne mogu biti tiha. Ja sam malo jače počela da
Galam im je mi uzeti telefon da se izbriše jedan broj iz telefona. Neko je slagao čerku i čuo je i tu nas rastave, ali opet tu mi je. Tu ste blizu. I ne mogu nas sastaviti da ne znam šta bude. Što je rekao, sad je tamo. Kaže, evo mene u ponedeljak, hajde reci mi, treba da javim Jovani, hoćemo ići na ekskursiju ili nećemo. Uh-huh. Ne može žena platiti ručak za dvoje ako ne idemo. Da, da. I mesto u autobusu možda bi neko drugi išao. Kažem, dolazim ja u ponedeljak i sad čekam da se vrati, jedva čekam da se znači, toliko ste ga se želim. Znači, mi hvali. Verujem. Mada sam sa mužem živela punih 40 godina. Uh-huh. Ali dobro, već je prošlo 13 godina, je li tako? Pa da. Vreme je bilo da, nije da pronađete neka, nekog. Što kažu, neka ljubav, neka. Ali opet, imaš zaličinu. Kako da ne? Lepo mi je ovde. Nisam, samo mogu ti reći da je u Somboru vrvilo da, kad je jedna rekla, nikad ne bi dala svoju majku ili oca u domu. Ja kad sam bila u bolnici, čerka je došla i pita me, mama, hoćeš kod mene ili kod Zezane? Ajde 2 meseca kod mene, pa 2 kod nje. Reko, ne. Neću, reko, nikom da smetam, a reko, onda stalno moram menjati prebivalište i šta ja znam, reko, ne. Kaže, a biludom, reko, zavisi u koji, pa kaže, ja bi te metila u Apatinu. Reko, dobro. I ona donese meni dete papir da svoje vodno prihvatam da dođem u dom. Odlično. I tu sam i vidim da se niste pokajali, da ste dobru odluku doneli. Uopšte nisam se pokajala, mislim, s kim možeš, možeš, s kim ne možeš, eto ni pola ne znam. Eto ovo dušo što je ovde, to znam, javim se svima, sa svima sam dobra, nikoga povredila nisam. Tako da... Sjajno. Okej. Okay. Mi vam želimo još puno, puno lepih godina sa vašim emotivnim partnerom, ovde, gde god, nije ni važno. Hvala vam puno što ste odvojili svoje vreme za nas. Ma nema problema, što kažu. Tako je kako je. Ali meni je, kažem, nek ostane ovako i nek me Bog poživi da dočeka. Moja mama je od svih unuka dočekala pravnučada. A ja sam molim Boga samo bar jedna da se uda, ali ja vićem ovoj male što se zabavlja sa Savitinim sinom. Ajde bre, završi već taj ispit da se udaš, a već i to je tu. Da se udaš, jer brate, ko da si u braku. Ajde ja postanem prababa. Kaže, baba, ne ide to tako, pa znam da ne ide. Imaš jedan ispit da položi, pa kako im bude. Biće dobro. I oni, nadam se. U nadi je spas. Sve najbolje i hvala vam puno još jednom. Hvala lepo. Poštovani gledaoci, u ovom prelepom ambijentu Doma za stare i penzionere Apatin završavamo današnju epizodu emisije Život priča. Imali ste priliku upoznati se sa Somborkom Anom, jednom starom, finom gospođom koja nam je odala da ovde u ovom dvorištu isto voli da provodi vreme sa svojim izabranikom iz doma. Nadam se da ste uživali i da ćete biti ponovo sa nama iduće nedelje u istom terminu. Hvala na pažnji, prijatno.